Dame i gospodo narodni poslanici, otvaram 67. sednicu Odbora za ustavna pitanja i zakonodavstvo. Sednici prisustvuje ukupno 11 članova odbora, tako da imamo kvorum za odlučivanje. Pored članova odbora, sednici prisustvuju i profesor Miloš Banjac, pomoćnik ministra rudarstva i energetike, Neda Mijatović Bojanović, sektor za elektroenergetiku i gospođa Olga Antić, načelnik sektora elektroenergetike, gospođa Jasmina Ben Mansur iz Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave i gospodin Milovan Filimonović, državni sekretar u Ministarstvu financija. Ja ih pozdravljam. Za današnju sednicu predlažem sledeći dnevni red. Prva tačka, razmatranje predloga zakona o energetici koji je podnela vlada. Druga tačka, razmatranje predloga zakona o izmenama zakona o planiranju i izgradnji koji je podnela grupa od 122 narodna poslanika poslaničke grupe Srpska napredna stranka. Treća tačka, razmatranje predloga zakona o izmenama zakona o matičnim knjigama koji je podnela vlada. Četvrta tačka, razmatranje predloga zakona o izmeni i dopuni zakona o posebnim uslovima za upis prava svojine na objektima izgrađenim bez građevinske dozvole koji je podnela grupa od 123 narodna poslanika poslaničke grupe Srpska napredna stranka. I peta tačka, razmatranje predloga zakona o potvrđivanju okvirnog sporazuma između Republike Srbije i Evropske komisije o pravilima za sprovođenje finansijske pomoći Evropske unije Republici Srbiji u okviru instrumenta za pristupnu pomoć IPA 2 koji je podnela vlada. Stavljam na glasanje predloženi dnevni red, molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za 11, glasalo 11, ukupno 11. Konstatujem da je odbor jednoglasno prihvatio predloženi dnevni red. Krećemo sa prvom tačkom dnevnog reda, razmatranje predloga zakona o energetici koji je podnela vlada. Otvaram diskusiju po ovoj prvoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i pitam članove odbora ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o energetici koji je podnela vlada u skladu sa ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje. Za 11, glasalo 11, ukupno 11. Konstatujem da je odbor jednoglasno ocenio da je predlog zakona o energetici u skladu sa ustavom i pravnim sistemom. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, razmatranje predloga zakona o izmenama zakona o planiranju i izgradnji koji je podnela grupa od 122 narodna poslanika poslaničke grupe Srpska napredna stranka. Otvaram raspravu, da li se neko javlja za reč? Gospodin Janko Veselinović, izvolite. Hvala predsjedniče. Poštovani poslanici, poštovani predstavnici ministarstava, moje mišljenje je na bazi analize ovog člana jeste, odnosno ovaj predlog zakona o izmenama zakona o planiranju i izgradnju ovog jednog člana kojim se kaže da doprinos uređenja građevinskog zemljišta se ne obračunava za objekte javne namene u javnoj svojini, objekte komunalne i druge infrastrukture, proizvodne i skladišne objekte, podzemne etaže, objekata visokogradnje, kaže se u zagradu da prostor namenjen za garažiranje vozila, postanice, trafostanice, ostave, višespratice i sl. Osim za delove podzemnih etaža koji se koriste za komercijalne delatnosti, otvorena dečja igrališta, otvorene sportske terene i atletske staze. Naime, ovim se praktično predviđa da su oni oslobođeni od naknade za plaćanje građevinskog zemljišta koji se plaća lokalnim samoupravama. Smatram da je ovaj deo izmena u dobroj meri u suprotnosti sa nekoliko ustavnih načela. Prvo, načelo koje se tiče jednakosti privrednih subjekata, jer se ovde od plaćanja naknade izuzimaju oni koji grade proizvodne objekte i skladišne objekte. Postavlja se ozbiljno pitanje
Zbog čega su izuzeti, recimo, skladišni objekti, a nisu izuzeti objekti koji se tiču bavljenja ugostiteljstvom, recimo hoteli, i koji je to veći privredni značaj skladišta, koje služi obično trgovini, u odnosu, recimo, na hotelske komplekse koji zapošljavaju ljude, dovode turiste i utiču na razvoj lokalnih sredina. Koji je značaj, recimo, skladišta u odnosu na farme ili, ako hoćete, štale? Dakle, da li neko ko gaji krave, junad, evo sad smo za koze dobili podsticaje prema novim izmenama zakona o podsticajima i pretpostavljamo država ima, ulaže neki napor da se ta grana razvija. Kako to da su skladišta dobila pravo na oslobađanje od plaćanja naknade za građevinsko zemljište i koja je namera bila zakonopisca i da su podzemne garaže, recimo, oslobođene plaćanja naknade, a ne, recimo, hotelski objekti, farme, štale i tako dalje i tako dalje. Moglo bi se postaviti pitanje nejednakosti onih koji su do sada plaćali tu naknadu, a novi, oni koji se budu bavili tom delatnošću, je neće plaćati. I treće ozbiljno pitanje jeste da li se ovde zadire u pravo na lokalnu samoupravu, odnosno prava lokalnih samouprava, jer im se na ovaj način oduzima pravo na prihode, ali s druge strane način na planiranje u smislu da im država diktira šta one smatraju na svom području prioritet, a šta ne. Recimo, neko će u nekoj turističkoj opštini koja živi od turizma dobiti besplatno građevinsko zemljište za podizanje nekih skladišta ili proizvodnih pogona, a neće dobiti za izgradnju turističkih kapaciteta. Hvala. Zahvaljujem se kolegi Veselinoviću. Za reč se javio gospodin Neđo Jovanović. Izvolite. Hvala, predsedniče. Ja ću vrlo kratko. Želim da verujem da postoji dobra namera gospodina Veselinovića da ukaže na nešto što bi možda moglo da izazove pažnju u smislu eventualne nesaglasnosti sa ustavom i pravnim sistemom, ali u konkretnom slučaju izmene i dopune koje su predložene su više nego jasne. Jer se ne radi samo o segmentarnom delu na koji se ukazalo izlaganju, već se radi o jednom širem kompleksu, a to pre svega podrazumeva objekte javne namene u javnoj svojini. Dakle, ne radi se samo o skladištima, radi se o nečemu što podrazumeva znatno širi opseg svih onih koji su izuzeti iz obaveze plaćanja naknade za građevinsko zemljište. A s druge strane, ono što je jako važno istaći jeste činjenica da u konkretnoj situaciji lokalne samouprave imaju mogućnost da dobiju investitore, da se investicije intenzivno i to daleko intenzivnije nego do sada, dovode u lokalne samouprave, u gradove i opštine, da se na taj način kroz kupovinu i zakup omogućava i lokalnim samoupravama da ostvaruju određene vrste prihoda, tako da u konkretnoj situaciji nema apsolutno nijednog jedinog razloga da sumnjamo u ustavnost ili u suprotnost sa pravnim sistemom. Zahvaljujem se. Hvala kolegi Veselinoviću. Hvala kolegi Jovanoviću. Gospodin Janko Veselinović. Samo jedna kratka dopuna. Šta se može konkretno desiti? Evo, čuli smo da Kaufland treba da dođe u Srbiju sa nekih stotinjak objekata. On može da razdvoji svoje ogromne objekte, obično veći deo prodajnih objekata otpada na skladište. Dakle, on će samo sa jednim, da kažem, koridorom razdvojiti svoj prodajni deo objekta od skladišnog dela objekta i objekat koji u suštini služi prodaji, bit će oslobođen
plaćanja naknade u najvećem delu procenta, dakle dobit ćemo nove objekte stranih robnih marki kojima nikad nije bio problem plaćanje građevinske naknade lokalnim samoupravama. Znamo da su to veliki sistemi sa značajnim sredstvima i ne znam koji nam je cilj da ih na ovaj način potaknemo da i oslobodimo plaćanje naknade. Hvala, neću glasati za ovaj zakon kada je u pitanju njega usklađenost sa ustavom i pravnim sistemom, odnosno bit ću protiv. Zahvaljujem se kolegi Veselinoviću. Da li se još neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i pitam članove odbora ko je za to da ocenimo da je predlog zakona o izmenama zakona o planiranju i izgradnji koji je podnela grupa od 122 narodna poslanika, poslaničke grupe Srpska napredna stranka, u skladu sa ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje. Za 10, 1 protiv, glasalo 11, ukupno 11. Konstatujem da je odbor ocenio da je ovaj predlog zakona u skladu sa ustavom i pravnim sistemom. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda, razmatranje predloga zakona o izmenama zakona o matičnim knjigama koji je podnela vlada. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i pitam članove odbora koje je za to da ocenimo da je predlog zakona o izmenama zakona o matičnim knjigama koji je podnela vlada u skladu sa ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje. Za 11, glasalo 11, ukupno 11. Konstatujem da je odbor ocenio da je ovaj predlog zakona u skladu sa ustavom i pravnim sistemom. Prelazimo na četvrtu tačku dnevnog reda, razmatranje predloga zakona o izmeni i dopuni zakona o posebnim uslovima za upis prava svojine na objektima izgrađenim bez građevinske dozvole koje je podnela grupa od 123 narodna poslanika poslaničke grupe Srpska napredna stranka. Otvaram raspravu po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Gospodin Janko Veselinović, izvolite. Ja bih volio, ako je ovdje predstavnik ovlašćenog predlagača, da nam pojasni ove izmene sa stanovišta usklađenosti sa ustavom i pravnim sistemom. Zahvaljujem se kolegi Veselinoviću. Da li se još neko javlja za reč? Predsedavajući, dakle, ovlašćeni predstavnik Srpske napredne stranke i grupe poslanika nisu prisutni sednici, je li tako? Nisu. Hvala. Da li se još neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i pitam članove odbora koje za to da ocenimo da je ovaj predlog zakona u skladu sa ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje. Za 8, uzdržan 1, glasalo 9, nije glasalo 2, ukupno 11. Konstatujem da je odbor ocenio da je ovaj predlog zakona u skladu sa ustavom i pravnim sistemom i prelazimo na petu tačku dnevnog reda, razmatranje predloga zakona o potvrđivanju okvirnog sporazuma između Republike Srbije i Evropske komisije o pravilima za sprovođenje finansijske pomoći Evropske unije Republike Srbije u okviru instrumenta za predpristupnu pomoć IPA 2 koji je podnela vlada. Otvaram raspravu, da li se neko javlja za reč? Ukoliko se niko ne javlja za reč, zaključujem raspravu i pitam članove odbora koje za to da ocenimo da je ovaj predlog zakona u skladu sa ustavom i pravnim sistemom. Zaključujem glasanje. Za 11, glasalo 11, ukupno 11. Konstatujem da je odbor ocenio da je ovaj predlog zakona u skladu sa ustavom i pravnim sistemom. Budući da smo završili sa svim tačkama dnevnog reda, zaključujem sednicu i zahvaljujem se svima na učešću i radu.